Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo domaće sušeno meso. Idemo! Ovdje imam 1,2 kg svinjskog rea i prvo što ću raditi, kilogram soli, sada ću uzeti jednu činiju i sipat ću po dnu dole pola kilograma soli. Inače treba nam kilogram za ovu pripremu mesa. I sada svinjski kare stavljam dole na dno, dobro utapkam i odozgo posipam so i ovako utrljavam da prekrije sa svih strana. Posuću i ostalu so, a ovo radimo da bi so izvukla tečnost iz mesa. I ovako sada pripremljeno meso prekriću sa folijom, s jedne strane papir za pečenje, s druge strane folija, veoma je praktično za korišćenje. Nosim u frižider kada prekrijem na 36 sati, s tim što ću na svaki 12 sati proveravati meso i dodati so ako bude zatrebalo. I evo nakon 12 sati da vidimo kako izgleda naše meso. Veoma je bitno da bude u soli, da se skupi ta tečnost iz mesa. Sad ću dodati još malo soli i prekrijete ovako sa solju svo meso, ovako sa strane i tako radite narednih 38 sati. Kad ovo uradite, prekrijete sa folijom i nosite u frižider. I evo nakon 36 sati, otprilike možda i malo više, dok sam se ja vratila s posla da pogledam meso, pogledajte koliko je tečnosti izvukla so i sada ću ovo meso izvaditi iz soli. Vidite koliko je se istvrdnulo. Ova so je veoma bitna zato što izvlači tečnost i ubija bakterije. Sad ovako meso stavljam u šerpu i nalivam sa hladnom vodom i meso mora da stoji u hladnoj vodi 5 sati, s tim što svakih pola sata menjamo vodu. Nalivamo naravno drugu hladnu. Dok nam meso stoji u vodi, sada ću pripremiti mešavinu začina. Za to mi je potrebno mleveni korijander, uzet ću 1,5 kašičicu, suvoga peršuna, 2 kašičice, uzet ću slatku mlevenu dimljenu papriku, 1 kašičicu, 1 kašičicu belog luka u granulama, crvenu slatku mlevenu papriku, običnu, 2 kašičice i bibera 1 kašičicu i to ću sada sve promešati lepo i sjediniti. Evo, pripremila sam mešavinu začina i sada ću meso izvaditi iz vode. 5 sati je odstojalo. Malo ću ga osušiti sa ubrusom da možemo da ga začinimo. I ovako prosušeno meso stavit ću u jednu činicu i posuću odozgo začinima i lepo ću to sve utrljati. Utapkati začine u meso. I tako ću raditi sa svih strana. I evo kad sam uvaljala meso u začine, ovdje imam jednu gazu, sada otvaram i drugu gazu i raširit ću je preko ove gaze.
Samo ovako da je raširim. Da to lepo fino. Tako. I sada ovako pripremljeno meso stavljam na gazu i uviću ga. Prvo ovako. Ću ovako da preklopim. I ovako ću uviti. I na kraju ću zavezati sa kanapom za pečenje. I sada ću uzeti kanap s kojim ću obaviti ovaj meso. Ovako ću da ga isečem. Inače ovo je kanap za pečenje, pa zato ja kažem kanap za pečenje. Inače bilo koji kanap možete koristiti. Ovako ću po sredini, pa ću ga zavezati. Pa ću ovako okrenuti i zavezati u čvor. I onda ću opet odraditi i ovako ću s ove strane. I ovako pripremljeno meso nosim sada na hladno mesto gdje ima promajek da se suši 20 dana. Bitno je da ne pokisne. I evo nakon 20 dana sušenja sada ćemo otvoriti naše meso da vidimo kako je ono ispalo. Otklonit ću kanap i skinut ću, u stvari otvorit ću gazu. I da vidimo kako izgleda. Prelepo. Izvadit ćemo i sada ćemo ga iseći. Pogledajte kako divno izgleda, kako je suvo, fino. I sada ćemo iseći naše meso. I evo pogledajte kako naša pečenica izgleda predivno. Sve što treba da uradite je da je tanko isečete i da uživate u ovome prelepom izgledu i ukusu. Pogledajte kako je savitljiva, kako je odlična. Ja ću sada iseći jedno malo parčence da probam. Predivno. Sve što vam treba je meso, začini i malo više strpljenja i dobit ćete ovako jedan vaš domaći proizvod. Ako vam se dopada ovaj moj video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno pripremite ovu domaću pečenicu. Prijatno!